od 15. marta smo prestali sa radom bioskopa. Pre toga, kao što verovatno se sećaju našim sugrađanima, da sad iz ovog, iz današnje perspektive izgleda zaista da je bilo mnogo daleko, imali smo 7 knjiga i to je jedina aktivnost od onih velikih aktivnosti koje smo planirali tokom godine da održimo, koja je održana ove godine. Kažem, uz bioskop, uz koncert klasične muzike koji smo imali, znači sve ono što smo planirali jednostavno smo morali da stanemo i nismo od toga ništa radili. Takođe ni naše sekcije su prestale sa radom i zaista se nalazimo u situaciji da dolazimo na posao, mislim uvek ima onih aktivnosti koje su iza scene, da kažem, od potpisivanja raznih stvari, sređivanja malo prostorija ovde u Domu kulture, ali u principu sve ono za što očekuju naši sugrađani da mi radimo, jednostavno nismo radili. Nismo radili Pirotsko leto, znate da tu imamo takođe puno programa, preskočili smo folklorni festival, preskočili smo neke velike koncerte, neke manje koncerte, predstavljanje našeg ansambla ovde na trgu, tako da kažem, zaista smo dosta smo se uželjeli da počnemo da radimo, da jednostavno da počnemo sa radom i da, kao i svi naši sugrađani, da počnemo da živimo onako kako smo živjeli pre toga. I ja se zaista duboko nadam da ćemo proći i ovaj mesec, da neće biti nikakvih problema i da ćemo zaista krenuti nadalje da radimo baš onako kako smo i do sada radili i kako smo planirali da radimo u ovoj godini.